Nenad Macanović, bebica, sinoć je napokon pokazao da ima bar malo dostojanstva i posle gledanja klipova rešio je da okrene leđa Miljani Kulić. Dok ga za drugari danima ismevaju jer toleriše Miljanine izlete sa Zolom, sinoć je bukvalno bio na stupu srama jer mu je pušten i sam čin za koji se ne može reći da nije znao da se desio. Bebica je u tom momentu otišao po Kuličku i od Milana zahtevao da ponovo pusti klip da ga i Miljana vidi, što je ovaj odbio, pa je izrevoltirani Nenad krenuo u pub. Miljana je išla za njim i umiljavala mu se, ali on nije želeo da čuje za nju. Govorio je da se skloni da bi mu Miljana u jednom trenutku dala signal za odlazak. Ako si ljut, možeš da ideš, otvoren ti je rajski vrt, dobacila mu je Miljana kroz